Poštovanje, nakon što smo se prošli put dotakli sumorne teme tanatologije, a to jeste sumorna tema baš zbog toga što je to nerešiv problem za čoveka iz perspektive zemaljskog života, neko od velikih pisaca, možda Dostojevski, je rekao da se duša leči kada čovek provodi vreme sa decom, a ovo je mogućnost da se vratimo u detinjstvo, ili ako niste imali ovako nešto u svom detinjstvu, ako ste preskočili ovako neki sadržaj, ovo je, da kažem, prirodni antidepresiv. Još pre Drugog svjetskog rata postojala je ta neka stara edicija koja se zvala Zlatna knjiga, i naravno posle rata je komunistička vlast dozvolila da se ta edicija nastavi, ali pošto više nije postojala knjižara Gece Kona, ovu Zlatnu knjigu su izdavali zajedno Prosveta i Biggs. I ovo je ta neka serija iz tamo 70-ih recimo godina prošlog veka, i jedna od možda najlepših knjiga te serije, svakako jedna od knjiga koje su obeležile moj život, moje detinjstvo i život uopšte. U pitanju su bajke Wilhelma Haufa, koje, cela knjiga nosi naslov jedne bajke, Mali muk. Mali muk je bio naslov zbirke bajki Wilhelma Haufa koju je izdala neko sarajevsko izdavačko preduzeće. Ja imam tu knjigu, ali ne mogu sada da je tražim. Tamo je loši prevod i ekavica, loši je opremljena knjiga, starije je nešto izdanje, čini mi se, od ovog. I tako, loše su ilustracije. Ovde su ilustracije ovog Janoša Grabjanskog, koje su fenomenalne i apsolutno prate, dakle, bajke koje su ovde. Wilhelm Hauff je bio nemački pisac za decu. Nije mi poznato da li se bavio pisanjem proze koja nije bila za decu, ali to što je radio za decu je radio maestralno. Mali muk je prva priča na koju se nailazi kad se knjiga otvori, i stvarno je fenomenalno ilustrovana. Za to vreme kada je ova knjiga kod nas mogla da se kupi kao nova, dakle vreme kada je bila štampana, ja mislim da je bilo malo ovako opremljenih knjiga, i ove ilustracije su priča za sebe, ali su njihova, to što one prenose je tako verna atmosfera ove knjige da je to sjajno. Mali muk je priča o malom Marapinu, čovjeku koji nije bio niskog rasta i koji zbog tog niskog rasta nije imao baš neko poštovanje svoje okoline, i onda je on krenuo u svet da traži prosto svoj identitet, da nekako nađe sebe, i posle puno peripetija, naravno, svašta mu se događalo. Suština i poruka, kao u svakoj bajci, to je nešto antropološki, to je nešto što je, kako da kažemo, i narodne bajke imaju tu istu poruku, je da dobro uvek mora da trijumfuje. I to je vrlo važno. Vrlo je važno da se to kaže deci. I vrlo je važno da to deca usvoje, zato što će im to predstavljati oslonac za kasniji život. Ne samo za njihov moralni razvoj, da sad oni budu nešto super moralni likovi i tako dalje, nego da prosto znaju kada se susretnu sa životnim nedaćama, što je neminovnost, da te nedaće nisu ono što iscrpljuje sadržaj života, nego da posle njih ipak ima nešto. Ovo je jedna zanimljiva priča, koja, čini mi se, u tom sarajevskom izdanju nema. To je priča o malom Arapinu koji je upoznao Napoleona još u vreme kada je bio samo oficir. I kasnije taj mali Arapin bio prodat u roblje i tako dalje, pada u neke velike probleme, i Napoleon ga susreće tamo, i sad on u Evropi počinje novi život pod patronatom velikog cara koji je osvajač Evrope.
A ovaj mali ga doživljava prosto odušno, kao što ga je tako i upoznao. I to je ono što je fenomenalno kod njega, što nije ulizica, što nije predvor. E, gostionica u Špesartu je priča koja je mene bila najuzbudljivija kada sam čitao u knjigu kao klinac. I treba da se pročita, to je nešto, jedna od najavanturističkih priča koje sam čitao u tom uzrastu, ali boga mi, i do dana današnjeg mislim da nisam susreo sadržaj sa toliko suspensa, napetosti, čak ni u literaturi za odrasle. Radi se o momku koji spasava čast neke tamo dame, da bi otkrio stvari da ona neka njegova dobrotvorka, a on ju nikada nije ni upoznao. U stvari, stvari u tome da treba da pomogneš ljudima, ne očekujući ništa za uzvrat, ali pouka priče je da se isplati biti dobro. E, tu su neki, naravno, lopovi, hajduci i tako dalje. Patuljak nosanja je divna jedna priča koja koketira. On inače voli da koketira tako sa tim, sa tim istočnjačkim misticizmom, hauf. I to sad, ovaj patuljak nosanja je u stvari neki klinac čiji roditelji prodaju zelen na pijaci i onda dolazi ta neka stara gospođa koja je neprijatnog izgleda, ispostavlja se ta ona veštica, ona njega otima i pretvara ga tako u neku vevericu ili tako nešto. 7 godina on kod nje služi, u stvari postane fenomenalan kuvar, ali kad uspe da se izvuče od nje, izgubi svoj pređašnji izgled i postane nakazni patuljak sa krbom i velikim nosem i tako dalje. Onda ga roditelji ne prepoznaju, odbacaju ga, ne prihvataju ga, misle da se on ruga njihovoj sudbini, to je njegov tata koji je obućar. I onda on nema drugog izbora nego da ode, a pošto je sjajan kuvar, prijavi se kod nekog vojvode koji je bio poznat kao veliki gurman i čovek koji je obogotvoravao hranu. I sad ovaj se zapošljava kod njega kao kuvar, daju mu na kraju neku nemoguću misiju da spremi neko jelo koje niko ne zna kako, ima neki tajni sastojak, onda on nailazi na neku i tako dalje i tako dalje. Priča o kalifu Rodi je priča koja takođe govori o tome da kakav god položaj da zauzimaš u svetu i šta god da predstavljaš, u stvari nijedan položaj nije siguran i da treba zadržati zdrav razum i čast na svakom mestu na kome se nađemo. E, bit će sigurno, ako bude zdravlja, predstavit ću još neku knjigu iz ove serije. Na kraju svake knjige iz ove serije ima i nekoliko zanimljivosti koje nisu vezane za sadržaj, a mnogo su dobre. E, Wilhelm Hauff, Mali muk, posetite neku biblioteku ili pogledajte u ličnu biblioteku vaših roditelja ili baka i deka, pronađite ovu knjigu, ovaj prirodni antidepresiv, izlečit će vas. Verujte u to. Doviđenja, do gledanja, laku noć i tome slično.